kome pripada. Znači, to su stvari ezoterijska društva. Ezoterijska grupa, da. Suština je tu, naravno. I to, jer jedino tako to može da funkcioniše. Ne, ti ne možeš da funkcionišeš tako što bi sad svako ovaj se digao, imao nekakvu svoju ideju, pa raspala bi se Kina, čovječe, tamo ima 54 nacije, 4.500 unutrašnjih jezika, ko bi to držao drugčije nego preko ezoterijske linije. I to su ta tri društva, u stvari, glavne. Znači, ta je ozbiljan, ovaj, to je verovatno Beli Lotus, vrlo verovatno, jer oni su ti koji, to su u stvari taoisti, Lao Tse-a, oni smatraju da postoji prirodni put i da je osnovno odatle uzeto konfučijanstvo saobraznost ideje i stvarnosti, odnosno neba i zemlje. I kad nebo se preslika na zemaljski život, e onda je to politička filozofija carstva kineskog i to je u stvari konfučijanstvo, koje je niži oblik taoizma. To je taoizam, ali primenjen u praksi vladanja. I to su sve ezoterijska društva, nema govora. I sad ako mi odemo da vidimo gde je bombardovana kineska ambasada, tu ćemo videti da postoji veliki kulturni centar izgrađen kineski ispred koga je upravo mudri Konfučije. Ja bih više volio da vidim Lao Tse-a tu, ali mi nemamo nivo, to je užasna istina. Mi, pošto smo zanemarili Teslu, koji je osnivač ove civilizacije, koji nama mogao da da ezoterijski nivo za uključenje u svetsku upravnu strukturu, da i mi nešto značimo po Bogu, brat, ne, mi smo to potpuno zanemarili, pustili smo kretene akademike, ove bednike koji misle da znaju više o Tesli zato što lupaju u kompjuter svoje gluposti, I naučne reference za članke koji prepričavaju druge članke, nemaju otkriće, nemaju ideju naučnog života. A šta je naučni život? Znači, ja sam sam pred kosmosom i pokušavam nešto da shvatim. To je izvor naučnog života. To je sve uništeno kod nas. I naravno, i to je dobro. To je dobro da nisu umesto ovaj Konfučija stavili Mao Tse-tunga. Moglo i to da se desi. Šta misli da znam, šta hoću da kažem? Da, ali evo, u Severnoj Koreji se zapravo smatra da je vođa, da je to njihovo, ajde da kažem, ta njihova porodica, da su oni u stvari sveci, da oni potiču s nekih... Pa to je dinastija, imaju oni, tamo, to je već treći, da, četvrti od Kineza. Jeste, i oni imaju kao u nekim planinama tamo, ovaj, da su oni odatle, da im se ukazao Bog i da im je dao taj zadatak da oni kao u stvari da su oni potomci bogova i tako dalje. Dakle, oni tu imaju izmešano i ideologiju, i religiju, i koncept društva, i te njihove, ajde da kažem, tog njihova pogleda na ostatak sveta i sve ostalo. Hoću da kažem, oni su u tom nekom svom identitetu opstali. S druge strane, imamo Južnu Koreju koja je otvorena, ajde da kažemo, kao zemlja, i jedni drugi žele da žive u jednoj državi, ali koji bi tu sistem bio onda? Ne, čekaj, tu sad neke stvari su vrlo proste. Trump je trampio dug Amerike prema Kini za Južnu Koreju. I ne podminje se više dug Amerike prema Kini, jer ga nema. Južnu Koreju su dali Severnoj, e sad kako će oni to da uzmu? Ne žure oni, glavno da je to dogovoreno. To je što se tiče Južne Koreje. Južna Koreja će biti samo ovaj priključena. A što se tiče toga da u stvari u komunističkoj partiji, u jezgrima njihovih tajnih službi, ne samoj partiji, to je malo šira priča narodna, nego u jezgrima tajnih službi koji upravljaju partijom, jer su i Kina i Rusija specijalno klonirane države od ezoterijskih jezgara tajnih službi. To nisu države koje su nastale od ozdo, nego od ozgo po imperialnoj ideji osvajanja sveta. To treba imati u vidu. I sad, kad pogledamo recimo Moskvu, u Moskvi imate jednu mumiju, Leninovu, koju se klanja ceo narod, pa čekaj bre, to stari Egipat. Pa je šta je to? Je to Tutankamon, Ramzes prvi, drugi, treći? Koja je razlika između starog Egipta, koji je pre 5000 godina, i da kažem, onoga što je Lenin uveo u Rusiji, a znaš šta je on uveo? On je uveo klasnu borbu, a klasna borba
je nešto što njima omogućava da vladaju celim svetom, da imaju uticaj u celom svetu, i on je to tako izvao, to je svetska revolucija, jer svuda ima radnika i proletera, i to je iskorišćena ideja, nije to više, zato što sad njih je Tesla zezno, jer je Tesla sa daljinskim upravljanjem, prvim stavom robotike, omogućio razvoj robota i veštačke inteligencije, koje je u stvari derogirao marksizam, kao tu ideju toga da ne treba deca da rade u rudnicima, da to je besmislena ideja, uskoro će roboti raditi svuda, kad se vojni budžeti prebace na razvoj veštačke inteligencije. Tako da, u stvari, istočne ove satrapije, to su sve ezoterijska, stroga ezoterijska društva, i zapad u odnosu prema njima nema, prijatelju moj, nikakve šanse. Ama nikakve šanse, ostaće ovako kao simpatična liberalna ideja 20. veka, ne 19. Oni, kad je zapad bio jak, dok su bili robovlasnici, dok su prodavali robove i pljačkali na sve strane, kad su se umorili od toga, kad je buržoazija ušla u period dekadencije, znači iz perioda kulture, onoga što se gaji pošto je prešla u period civilizacije, kad je nastala jedna neradnička klasa, pa konkretno Engleska, pazi, Englezi, zašto je kod njih Riši Sunak predsednik konzervativne stranke Indus, iz Indije, koja je bila nekad kolonija? Pa iz tog razloga što je 70% britanskog prihoda od kamatarenja, oni su totalno jedna dekadentna klasa, nesretni Englezi, koji su nemoćni da se brane, oni nemaju više imuniteta. A kod Srba taj imunitet je bio u nekim tragovima obećan, ali nikad ga stvarno nije bilo. Kad gledamo istorijski, od toga što je Karađorđe bio austrijski agent i frajkor, mislim, radio za katoličku crkvu, pa sve do danas kada u Belom dvoru sedi čovek koji kao treba da bude srpski kralj, on je kralj Jugoslavije koje nema. Mislim, ovde cirkus vlada na sve strane, tako da u suštini ja mislim da mi treba da se ponašamo kao pojedinci koji hoće egzistencijalno da funkcionišu i dalje, znači nisu sluđeni, nisu pomrli, nisu emigrirali, mi treba da se dogovaramo sa pravom vlašću, a prava vlast ovde su stranci. Znači ja uopšte više, čim se čovjek predstavi, kaže ime i prezime naše, da iz nekog ministarstva, ono, ja kažem, ajde pijemo kafu, idemo na Ćevapčića, nema razgovora ozbiljnog, jer to je besmisleno pričati sa robovima o tome šta bi trebalo uraditi u nekom društvu. Robovi su robovi. Tako da su Srbi politički, partijski, na sve načine pristali da budu robovi. Međutim, šta je tu ovako bedno? Bedno je što je to urađeno za bakšiš, što je to urađeno koruptivno. Znaš, ti daš Bor, recimo, ceo, i onda uzmeš par miliona evra za nešto, dao si milijarde, nisi ni pokušao to da braniš, nisi pokušao ni da se dogovoriš na nekom višem nivou. A mene pitaju, a dobra, kako bi ti to uradio? Ja se ne bavim ni politikom, ni financijama, ali sam filozof i znam kako funkcioniše sistem. Znam epistemologiju, znam kako se zasnivaju logički sistemi. A to je osnovna stvar u politici, da je vaša logika dublja od logike vašega protivnika. I mi smo imali otvorena vrata širom Teslina vrata, rezonantne tehnologije, beskrajne energije, vremenske mašine, sinteze materije iz svetlosti, regeneratora svetlosnog koji može da obezbedi konzervaciju živog sistema na neograničen rok, da ne kažem besmrtnost, ovo reč koja se malo ofucala. To smo sve mogli, međutim šta? Nestorović, koji je sve to obećao, on odjednom otišao čovek u politiku. Šta je sa Srbima? Ja ne razumem. Šta je sa našim ljudima? Zašto nemaju tu ideju koja nas stvarno kvalifikuje u svetu kao ozbiljan svet i da to radimo? Zašto nismo se borili za Tesin institut? A ne, ja ne znam za šta se oni, ja uopšte ne razumem taj program. Mi ćemo raditi bolje od onih koji su sad na vlasti. To je program svih partija. Znači, potpuno svedeno na partijski trač, bez ikakve ideje o međunarodnoj politici, o strukturi, o kulturi, o filozofiji, o nauci, o umetnosti. Akademija nauka, dobro, oni su zaista za raspuštanje. To će se i desiti.
Njima će se to na kraju desiti, samo jednog dana će ukinuti zakon o Akademiji nauke. To je neka grupa građana, ova zgrada, lepa zgrada na lepom mestu, moglo bi to da bude shopping centar i to kako otmen, kao što je bio pre Drugog svjetskog rata, tu gde je sad Akademija nauka. I da otvorimo mi poslastičarnice. Eto to, to će se na kraju desiti našim institucijama. Službe, koliko vidim, već su preuzete. Praktično mi nemamo više službe u kojoj bilo ko pokušava da bilo šta uradi za Srbiju. Poslednji je bio ovaj major Fića Filipović, on imao neku ideju, to iz Kine, Shaolin, on međutim ostaje usamljen i ovaj mi pokret... Na koga mislite? Na koga? Na Fiću. Na Dragana Filipovića. Filipovića iz Shaolin manastira, on je u Kini, on je što je napisao veliku knjigu, ima još Shaolinu dve knjige, a ima ogromnu knjigu protiv svetske vlade, novog svetskog poretka, kao Srbi se bore protiv novog svetskog poretka. To je ideja koja je nama implementirala engleska služba, u stvari, Tavistock institut, jer znaju da je srpski inat nešto što pokreće ovde narod, pa onda da bi dobili širu podršku, onda kažu, a mi smo sad sami protiv svih, s nama je ko, pa samo Bog, kaže, a nama i ne treba druga podrška Srbima osim Boga, koji nas podržava, i čak je ideja da se zameni na mestu patrijarha Porfirije direktno Božijom voljom i Božijim rukovođenjem Srpske crkve. To je moja ideja. Da Bog bude naš patrijar. Dobro, ali ne cvetaju ruže ovde, da ne kažemo da zapravo venu, ali kada pogledamo da li se te iste organizacije trude da zamute vodu i u drugim delovima sveta, evo na primjer u Sjedinjenim Državama imate dva kandidata za predsednike, jedan se spori sa porno glumicom, yes. Ovaj, a drugi govori da su mu ujaka pojeli kanibali i govori da mu je sin poginuo u Iraku ili u Afganistanu i tako dalje. Dakle, sve to tačno. Ja samo, evo ovako, mali uvod. Si, je li tako? Si je otišao u Francusku. Gde je završila supruga Sija? Pevanje, na Sorboni. Gde studira jedna ćerka Sija? Na Sorboni, u ovom trenutku. Gde je studirao Pol Pot? Na Sorboni. Gde je Enver Hoxha studirao? Isto na Sorboni. To je komunistička linija, ta Francuska. Ali sad Francuzi dolaze pod Evroazijsku zonu, to je od La Manche. Puštaju američku zonu. Pa gotovo je, da. Ne mogu. Pa ima jedan broj francuskih suverenista koji je za generala Lafayette, koji je ključ od Bastilje ostavio na imanju Georgea Washingtona i tako dalje. To je ta sloboda, jer kip slobode je francuski poklon Americi. Ima ta linija, međutim, pošto se raspada Američka federacija, sad ćemo dođemo na tu temu, u stvari to onda je jedna vrlo, vrlo slaba linija, a ovaj istok sve više jača i jača. E, a druga ćerka studira na Harvardu, isto ga Sija. Pa sad pazite to. Sada ispričam nešto za Norodoma Sihanuka, koji je bio stari Titov prijatelj i koji je bio princ i posle kralj Kambođe. I sad pitaju, pa posle to bila crveni kmeri su preuzeli. Da, tad se zvala Kampučija. Kampučija, kad je došao Pol Pot, iste Sorbone, tu gde studira i Sijeva ćerka. I sad pazio, kaže novinar pita ovoga Norodoma Sihanuka, kaže, gde studiraju, kaže, vaši sinovi, malo da ga, pa kaže, evo ovako, kaže, jedan sin studira, kaže, u Moskvi, a drugi, kaže, studira u Londonu. Kaže, za ovog u Moskvi sam siguran da neće biti komunista, a za ovog u Londonu ne znam. Nisam siguran. Sjaj. A gde je sahranjen Marks? Pa na Hemstedu, brate, u Londonu. Gde je Marks? Nije u Moskvi sahranjen. Tu su oni stavili Lenjina, koji je Mongol.